situaciju. Kažete vi meni, gospodine Đinđiću, kako sam ja vama ovako direktno odgovorio što se tiče Jula, kažem Jul je patriotska partija, sada vodi patriotsku politiku. Da li je Bill Clinton ratni zločinac? Ja ne razgovaram na tom nivou. A čekajte, ali a ja sam ovo razgovaram na vašem nivou. Pa ja sam ono što ste... Ajde, odgovorite to. Ja sam vas suočio sa vašim... Molim vas, ovo je sad moje vreme. Ako hoćete da se uključite u ovih mojih 5 minuta, ja vas pitam, ovo očekujem odgovor sada ili ne. Ja sam vam odgovorio sada. Kako ću vam odgovoriti? Odgovorite mi odmah, sada ili ne. Ja sam vam odgovorio. To je pitanje koje treba da utvrde sudovi. A pitanje što ste vi rekli pre dve godine i danas je pitanje koje utvrdite vi. Da li je Medlin Oldajt ratni zločinac? Isti odgovor. Da li je to ni Blair? Isti odgovor, ja nisam sud. Nećete da ćete da utvrdi. A čekajte, ali znate da su ubijali srpsku decu ovde? Da li je kancelar Šreder ratni zločinac? Da li je nemački general Reinhardt ratni zločinac? Ovaj za koga se danas utvrdilo da mu je otac bio Gauleiter, nacistički Gauleiter Južne Bavarske. Sad je komandant NATO trupa na Kosovu i Metohiji. Zašto mi ne odgovorite da li su oni ratni zločinac? Odgovorite mi, gospodine Đinđiću. Kažete da ili ne? Menjate temu. Ma ne menjam temu, odgovorite mi. Menjate temu. Ja vama postavljam, vi ste meni postavili pitanje. U vezi sa onim što ste vi izjavili pre dve godine. Jer ste vi tvrdili da ste vi, da je Srpska radikalna stranka otvorila principijalna... Ja sam uzeo u zatvor. Kad sam uhapšen, uzeo u zatvor, vi ste podržali režim. Rekli ste Šešelj je dobio što je zaslužio. To je bilo 94. godine. Ne, nije istina. Iz vaše... Kako, vi ste lično rekli? Ne, ne. A, gospodine Češko. Ne, nije istina. U svojoj knjizi sam objavio Isečke štampe gdje ste to rekli. To je istina, to ste rekli. A iz vaše stranke su učestvovali u tome kao lažni svedoci. Kad je bio u vašoj stranci desni istoš. Odgovorite mi sada, da li je Bill Clinton ratni zločinac? To je pitanje, gospodine Šešelj, za sud. Ako vi uzimate za sebe... A koji sud? Za sud koji će da utvrdi ili koji može da utvrdi... Koji sud to sad može da utvrdi? A vi ste sud. Vi preuzimate... A nije, ja ne preuzimam. Problem... Ja cenim na osnovu postupaka. Može i sud da utvrdi da li je neko patriota ili nije patriota po toj vašoj logici. Što onda mene pitate da li je Jul patriota? Neka sud utvrdi da li je Jul patriota. Pitanje zločina je pravno pitanje. Pitanje zločina je pre svega ljudsko pitanje. Ali pravno pitanje. Pre svega ljudsko. Ja vas treba da budete profesor na pravu. Zanemarimo pravo. Sa čisto ljudskog aspekta. Da li je Bill Clinton zločinac? Sa čisto ljudskog aspekta. Zanemarite pravo. To ne možete... Kako je zločina... Ne može da se posmatra sa čistom ljudom. Vi treba da predajete... Izvinite. Gospodine Šešelj, vi treba da predajete pravo studentima. Molim vas, koji sud može da utvrđuje sad za Billa Clintona? Nema sudova. Može da utvrđuje sud u Hagu. Evo, utvrđio je sada ovaj tribunal koji je zasedao u Beogradu. A ko je legitimisao taj tribunal? A ko je legitimisao onaj savet koji je sudio... Savet bezbednosti. Koji savet bezbednosti? Savet bezbednosti je utvrđio sud u Hagu. Molim vas, Nimberski sud ko je sankcionisao? Zemlje učesnice u Drugom svjetskom ratu, pobjednice Amerika, Engleska, Rusija. Zemlje koje se suprotstavljaju američkoj agresiji, odnosno istaknuti intelektualci. Na takav način, vi možete sve... Vi nećete da se izjasnite da li je Bill Clinton zločinac. On je ubijao srpsku decu. Bombardovao civilne ciljeve po Srbiji. Prošlo mu je 5 minuta. Nije još prošlo, nije još se čuo. Jel se čuo? Ne. Nećete da kažete da li je kancelar Šreder ratni zločinac. Šta to znači?